Mislim da možemo puno toga nadoknaditi što stoji i treba samo da se napravi. Evo, ja iskreno ne znam zašto neke stvari nisu već završene. Iskreno, ne znam što nismo počeli graditi prugu, nemam pojma. Ne znam što nemamo neke stvari. Iskreno, nevjerovatno je, nije to toliko skupo što na što se sve pare daju.